Šta se dešava, ljudi? Najnovije vesti od Donalda Trumpa pre sat vremena izašlo u CNN-u. Ja sam tek ustao, stvarno se izvinjavam zbog toga. Ali ako ukucate TikTok Trump, izađe već dosta stvari. Evo, pre 2 sata, znači evo sad već ima 2 sata, pošto sam ja čitao članak. Trump says he will ban TikTok, CNN. Šta smo zaključili? Da ja dobro čitam engleski. Finalno je izgleda da TikToka neće postojati uopšte u Americi više. Američki predsjednik je tako naredio. Najiskrenije ne znam šta se dešava u Americi. Lajkujte ovaj video da TikTok ne nestane u Evropi. To što nestaje u Indiji, sad će verovatno od sutra ili kad već Trump da deaktivira TikTok skroz odavde. Evo ga, znači ovaj batica, pogledaj kaki je, brate. To je bro što se ljuštim, šta je ovo. Naslov 1. avgusta, znači danas je 1. avgust koliko ja znam, tako je. I ja sam prvi došao da se obavestim, pošto ne čita svako CNN, brate. Pa i sad. Predsjednik Donald Trump rekao je u petak uveče da će banovati kratko, short form video aplikaciju TikTok skroz iz Sjedinjenih Američkih Država. I pa je sad ovo, on će indirektno time da zezne Microsoft koji je hteo da kupi TikTok od ove kineske kompanije koja ima TikTok. Taj Microsoft, svi znamo za Microsoft, jel tako? Oni su iz Amerike i sad Donald Trump nije hteo da oni kupe TikTok i zbog toga će da banuje sad odmah TikTok iz Amerike. Meni je žao najiskrenije. Znate i sami koliko ima TikTokera u Americi i oni će na neki način izgubiti svoj posao. Mislim, neće da izgube svoj posao. Imaju oni jake Instagrame, neće se ništa biti, ali generalno, kao ako imaš par miliona na TikToku, bit će stvarno sranje. Jer i od TikToka mogu da se zarade pare, ako znate, ako ne znate. Mislim, verovatno ne znate, ali mogu da se napravi neki sponzorisani postovi i tako dalje. Kao što i kod nas u državi postoji ono, znate, kad predsjednik ili neko s vlasti priča, tako i Trump u Americi dok je pričao, on je rekao, što se TikToka tiče, banujemo ga iz Sjedinjenih Američkih Država. Kratkim postupkom, boli njega uvo, druže. I što se tog predsjednika generalno tiče, zna se da njega boli uvo, znači on je rekao, ja imam pravo to da uradim, evo vidite šta piše. I evo sa leve strane vidimo nekog tiktokera koji se žali na tu odluku Trumpa, pošto je to sad nedavno, to se sad sve dešava u roku od sat, 2, i ovaj video ću sad izbaciti u roku od 2 sata i bukvalno ne znamo šta će biti. TikTok korisnici su u panici zbog Trumpove odluke da banuje TikTok, ajde da vidimo to. By now, you probably already heard the news. TikTok is getting shut down. I've been making videos for almost 2 years. Kaže, pravio sam video već 2 godine. Ali tebra jeste, šalim na stranu, šta ja sad kao sprdam se? Burazer ima 2 miliona i to će nestati. I love all 2,130,000. Zamisli, brate, 2 miliona lik ima. Kaže, 2 godine radi za TikTok, sve vas volim. So please, do me the biggest favor and follow me everywhere else. Eto, to je ono što tiktokeri, brate, sad neizvesno, znači on je rekao zapratite me na Instagramu, vidite kako malo ima, znači on ima 100.000 na Instagramu. Mislim, kažem da je malo jer on koji ima 2 miliona na TikToku, ja imam više od njega na Instagramu. Znači vidite koliko samo TikTok su mu zapratili, Instagram mu je mnogo slab, samo 100.000 ima, evo vidite, pogledajte. Znači ja na YouTubeu imam 400 soma, na Instagramu 162.000, jel 162? 163.084. TikTokeri nemaju nikakvog izbora sad, strašno, brate. Znači, Trump šta je odlučio, on kaže da je to najbolje za cijelu Ameriku i pozdrav. Ajde da nastavimo. Znači, oni hoće da prodaju TikTok nekako da se izvuku, da bi on ostao u Americi koliko sam ja skapirao. I sad, pošto Microsoft hoće da kupi TikToka, oni su iz Amerike, oni su odbili da pričaju za CNN i ne žele da daju nikakvu izjavu, zato što očigledno da oni više ne vole Trumpa zbog takvih stvari koje on uradio, brate. Ne da Microsoftu da kupe platformu, on hoće skroz da ga ugasi iz Amerike, da više ne postoji i mislim da će se to desiti u roku od jednog dana, otprilike. Sljedeće što piše da je TikTok eksplodirao, da je 300 miliona ljudi skinulo u januaru, februaru i martu ove godine, nebitno. Sad možda se pitate u fazonu kao zašto se predsjednik Amerike plaši, on se u stvari plaši da svi podaci korisnika sa TikToka iz Amerike ne dođu u vlast Kine, da ne odu u Peking. Ja ne znam što oni mogu svašta da urade sa tim podacima, da ih zloupotrebe, ali navodno se pričalo da TikTok krade od svih nas informacije, ja ne znam koliko je to tačno i šta će im informacije od preko 1 milijardu ljudi koji skinulo tu aplikaciju, ali zbog toga je u Indiji isto banovan TikTok zato što navodno oni žele da zloupotrebe informacije, da iskoriste za nešto što ne bi trebalo. A TikTok je bukvalno samo odgovorio ovdje da jednostavno oni su ubeđeni da uopšte neće stići do Pekinga te informacije i da je ta baza podataka od TikTok naloga, znači da ne mogu da dobiju to, skroz negde daleko, znači nije uopšte u Kini
tako da nema svet potrebe za tim da strahuje jednostavno da će nešto da se desi. Naravno oni se pravdaju jer sigurno neće da dignu ruke, ko zna koliko milijardi evra vredi TikTok, a sad ako je ugašen u pola sveta onda će da propadne. Bio bi to veliki minus i za njih, ali oni žele da nastave da usrećaju porodice i tako dalje kad svi gledaju TikTok, jer realno u mojoj kući skoro svi imaju TikTok, znači svi ga koristimo Instagram i to je normalno, brate, TikTok sad svi koriste. YouTube je naravno broj 1 platforma. Najzanimljivija stvar jeste da ovi stručnjaci, kao što vidite da piše, oni tvrde da je sve ovo jedna velika teorija što Trump radi i da toga nema u praksi, znači da TikTok ne želi u stvari ništa da uradi, ništa da zloupotrebi podatke i da je Trump to samo umislio, zato što ne postoje nikakvi dokazi da Kina želi nešto da uradi, već je to samo kao neka teorija. Tako isto u Indiji banovan, iako je to neka teorija, ali dobro, ko zna, ovdje se završava, Trump je to rekao juče uveče, koliko sam ja skapirao, mada kod njih je to sad skoro bilo, pre 2 sata, tako piše. Zapratite me na Instagramu Christian Golden da mi ne ugasi TikTok. Spredam se, neće biti u Evropi ništa, ostaje nam da čekamo, ako je CNN rekao da će to biti tako, to će sigurno biti tako, nažalost. Tako da američke tiktokere nećete uopšte vidjeti. Šta se desilo sa Loganom i Jake Paulom, ko zna njih dvojicu, znači dva burazera, bili su najpopularniji vlogeri i sad su dosta popularni. Postojala aplikacija Vine koja je slična kao TikTok i bukvalno su oni bili najpopularniji, Vine se ugasio i oni su prešli na YouTube, tako da tiktokeri, ne znam da li je pametno da pređete na YouTube ili na neku drugu aplikaciju, ali to je na vama. Ja nisam u Americi, tako da ni ne marim toliko za to, ali to je bilo to, ljudi, za ovaj video. Lajkujte ga, subscribeite se ako vam se svidio, napišite obavezno šta mislite o ovome u komentare. Znači, ovo nisu fake novosti kao što su neki youtuberi clickbaitovali. To je bilo to, ljudi, do sljedećeg videa. Zlatni brat vas ljubi, brate. Ćao.